Prošle noći Miljana Kulić razgovarala je sa voditeljem Darkom Tanasijevićem o trenutno najaktuelnoj temi, a to je njena trudnoća sa Lazarom Čolićem Zolom. Miljana, kako se nosiš sa trudnoćem, upitao je Darko. Od Zole nemam podršku nikakvu, mislim da sam iskorišćena po ko zna koji put. Imam visokorizičnu trudnoću. Darko, ne znam koliko je pametno da rodim dete, pored svega što se dešava. Nije mi jasno da makar cveće ovdje nije poslao, samo da mi stavi do znanja da misli na mene, kazala je Miljana. Koliko si razočarana, upitao je Darko. Mnogo, stvarno mnogo. Ne mogu ni da opišem zapravo kako se osjećam. Njega boli ona stvar, rekla je Miljana. Da li ćeš da rodiš dete, upitao je Darko. Jednom sam prokrvario do sad. Ako još jednom se to desi, onda neću roditi. Stojim pri tome što sam rekla. Što se Zole tiče, više ne želim u životu da ga vidim. Nije znao da se zauzme za mene. Odvratan je. Ne mogu da verujem kako se Zola ponaša. Zna da nosim njegovo dete. Užasnuta sam. Loše se osjećam, kazala je Miljana. Kako je došlo do netrpeljivosti između Gastuza i tebe, upitao je Darko. On nekako beži od mene. Sigurno sam da je to jer sam dominantnija od njega, kazala je Miljana. Kako gledaš na odnos Jelene i Ivana, upitao je Darko. Završit će zajedno, oni ne mogu jedno bez drugog. Izgleda da je njima normalno sve što nije normalno. Moram samo da dodam, jako mi je žao Milice Veličković. Opasno se zaljubio u Sofiju, ostavljaju pisma u štali, kazala je Miljana.